I pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji želimo da rešimo zadatak x na logaritam za osnovu 10 od x da je jednako 10.000. Prva stvar koju ovde želimo da uradimo jeste da nam nestane ovaj logaritam gore iz eksponenta. Mi to najlakše možemo da uradimo tako što ćemo da pomnožimo i levu i desnu stranu naše jednačine sa logaritmom za osnovu 10. Pa ćemo dobiti da je logaritam za osnovu 10 od x na logaritam za osnovu 10 od x jednako logaritam za osnovu 10 od 10.000. Sada primenjujemo osnovne neke formule koje važe kod logaritama. Ako imamo recimo logaritam za bilo koju osnovu, ajde neka bude osnova 10 od a na, na b, to je isto kao da uzmemo ovo b i iz eksponenta spustimo ispred logaritma, dakle to bi bilo b logaritam broja a za osnovu 10. Tako da s obzirom da nam se ovo nalazi gore u stepenu, mi ćemo to da izbacimo ispred logaritma i tu je između znak puta, dakle dobit ćemo da je to logaritam za osnovu 10 broja x puta logaritam broja 10 za osnovu x, to je ovaj drugi, da je jednako logaritmu za osnovu 10 broja 10.000. 10.000 mi možemo napišemo kao 10 puta 10 puta 10 i puta 10, odnosno to je 10 na četvrti. Znači to će nama biti jednako logaritam od 10 na četvrti. Sad kad ovdje imamo dva ista logaritma, logaritam broja x za osnovu 10 i logaritam broja x za osnovu 10, to je bukvalno logaritam broj x za osnovu 10 pa na kvadrat. Taj kvadrat ćemo pisati ovde da je jednak. A kad ovako imamo logaritam broja nekog a za osnovu a pa na neki stepen s, to je zapravo jednako samom s. Dakle, ovde imamo logaritam broja 10 za osnovu 10, bukvalno po znacima navoda kao da se sve to krati i ostaje nam samo četvorka. Znači, bukvalno kao ovo da nestane i ostane samo četvorka. Odnosno, sad hoćemo da se rešimo ovog kvadrata ovde. Njega ćemo se rešiti tako što ćemo primenjivati suprotnu operaciju od kvadriranja, to je korenovanje. Dakle, ovde ćemo imati da je sam logaritam broja x za osnovu 10 jednak korenu iz 4, ali s obzirom da smo ovde imali kvadratnu jednačinu, kada je rešavamo, očekuju se dva rešenja, tako da ćemo ovde ispred korena dodati plus i minus, odnosno bit će da je logaritam broja x za osnovu 10 jednak ili plus 2 ili minus 2. Sada ovaj deo zadatka može da se uradi na više načina. Dosta volim da radim taj način ovako polukružno. Dakle, bit će da je 10 na ovaj stepen ovde plus ili minus 2 jednako x. Ajde, nastavit ću ovde, znači dobijemo da je 10 na plus ili na minus 2 jednak x. Pa ću sad to malo lepo da raspišem. Ajde prvo da kažemo da će x biti jednak, uzet ću sa znakom plus, bit će jednak 10 na kvadrat ili x će biti jednak 10 na minus 2. Znači u prvom slučaju smo uzeli s ovim znakom plus 2, a u drugom slučaju smo uzeli s ovim znakom minus 2. Odnosno x će biti jednako 10 na kvadrat je 100, ili, a u drugom slučaju x jednako 10 na minus 2, to je kao da smo napisali 1 kroz 10 na 2, odnosno x će biti jednako 1 kroz 10 na 2 i 1 kroz 100. To je da kažemo ovo prvo rešenje naše jednačine, ovo drugo. To je to što se tiče ovog videa, ne zaboravite da ga lajkujete i da se pretplatite na naš kanal kako biste uredno dobijali obaveštenja o novim videima koje izbacujemo.